Mogu da kažem da smo mi organizovali i prošlih godina takmičenje, međutim nikad nismo imali ovakve uslove. Ovakvu podlogu smo napravili zahvaljujući svim ljudima iz Parka prirode Mokra Gora, iz Lotike, iz Ski centra Iver. Naravno, profesora Kusturice koji je sad predsednik Smučarskog saveza Srbije. Ja mislim da ovo polako izrasta u jedan veliki centar i da ovde može biti rejs centar za sve alpske reprezentacije Srbije i da ćemo mi u idućoj godini imati i veleslalomsku trku ovde. Imamo već fishomolog, ali ono što bih posebno hteo da naglasim, znači u vreme kada smo imali metar novog snega na svim putevima u Srbiji, od Ibarske magistrale do ovde, sve je bilo čisto, sve je bilo urađeno da omogućimo svih 18 reprezentacija da dođu, da izađu, da od Mećavnika izlaze ovde i mislim da ta logistika, posebno ta koja nije direktno vezana za skijanje, ovde funkcioniše na najbolji način. Ono što smo mi mogli da uradimo ovde je da napravimo ovu stazu koju ste snimili i videli ste, 18 zemalja je tu, mislim da je ovo posljednjih 10 godina najjače i najbolje takmičenje u zemlji Srbiji koje smo uradili. Prethodni predsjednik je kao doneo novac skijanju, odnosno napravljene su nekoliko novih ski centara, a sadašnji predsjednik, ali su gotovo nestali iz skijanja svi ljudi koji su nešto značili u skijanju tada. Sada razgovarao sam sa novim predsjednikom Emirom Kusturicom i on kaže da ne može da shvati da Savez nije imao 4-5 godina, nije imao reprezentaciju. Kako je to Savez koji nema svoje reprezentacije? Na tom planu šta će se promeniti? Ja sad ne znam, mislim, politika predsjednika je da što više ljudi učestvuje i radi. Ja mogu da kažem da je prošli predsednik gospodin Mlađan Dinkić uradio puno toga i svi oni koji misle drugačije grdno se varaju. Prvo, urađene su 4 centra koja puno znače. Znači, ukoliko mi nađemo zajednički jezik sa javnim preduzećem Skijališta Srbije, a našli smo ga, mi svakako imamo regionalni razvoj tih centara, a posebno okoline, i možemo raditi na masovnosti. Znači, ukoliko sada mi ne ispratimo ove naše vrhunske takmičare tipa Nevene Ignjatović, ali ne radimo uporedo na masovnosti, onda nismo ništa uradili. Mi moramo na trkama imati najmanje 200-300 klinaca da bismo mogli da računamo da će iz tih klinaca izaći u piramidi neko na vrh. Ako kažemo da Stara planina, Knjaževac, Zaječar, Bor i okolina tamo budu imali jednu ski akademiju, da kažem jedno sportsko odeljenje, ako Užicu bude, Brus, Raška i ovde Mokra Gora, ajde da kažemo da ovo pripada Užicu pa da tu možemo da radimo, onda smo mi pobedili, znate. Mislim da je jedina greška bila ljudi koji su blisko sarađivali sa prošlim predsednikom, što nisu razmišljali o masovnosti. Pratili su vrhunske rezultate, to nam je trebalo, daleko od toga da nam to ne treba, ali nam treba i masovnost. Znači, ono što bih ja predložio sadašnjem predsedniku je da mnogo više radimo na masovnosti, ali naravno da ove vrhunske takmičare trebamo ispratiti. Ako mene pitate, ja nisam direktno vezan za reprezentaciju, dugo godina sam to radio, onda bih ja želeo da imamo timove, bez obzira koliko su oni kvalitativno različiti, ali u predpripremnom i pripremnom periodu mi možemo imati 4 devojke u kombiju, dva trenera. Nevena Ignjatović vozi svetski kup, ali ove devojke treba da treniraju sa njom do početka takmičenja, a onda se zna, ona ide na svetski kup, a ove idu na neka druga takmičenja. I tako to treba raditi. Mislim, od Cicibana preko Pionira, odnosno Dece 1 i 2, da mi možemo dosta toga uraditi, da su klubovi počeli dobro da rade, da moramo malo poraditi na struci, na edukovanju trenera i onda nećemo imati problema u budućnosti. Staza Iver, kažu svi učesnici da je perfektno pripremljena. Da li je to nivo, ovo je FIS takmičenje, da li je to nivo, može li Evropa kup da se ovde održi, a da neko pominjem svetski kup?
Ja tvrdim da ovde može sve to da se održi. Naravno, potrebno je uraditi još mnogo toga oko logistike. Potrebno je uraditi dosta zemljanih radova na ovim stazama, ali znate, ako vi imate jedan ski lift koji vidite iza nas, i ako taj ski lift opslužuje 4,5 km staze, i ako na tim stazama imamo vodu, onda moramo izgraditi infrastrukturu prateću, znači moramo tu imati servise, moramo imati smeštajne objekte i onda će to biti kako treba. Videli ste, ova staza sada ovako preparirana, a preparirali smo je tako što smo imali metar novog snega, ali smo uradili sve i imamo sve pohvale od svih trenera i vođa ekipe koji su došli ovde. Mišo, da se vidimo na nekoj trci ovde, na ovom istom mestu, kad bude viši rang ili veća kategorija. Ja se nadam da ćemo se mi iduće godine videti opet ovde na ovako lepoj trci, jer moramo napraviti još dve godine dobrih trka koje bi imale ocenu excellent, pa onda da apliciramo za Evropa Cup. Jako je to teško dobiti, znate. Mislim, veliki gradovi, velike zemlje, mnogo bogatije zemlje ne dobijaju, pa ne treba ni previše očekivati. Hteo bih da kažem da nas sad u sledeći petak i subotu očekuju isto tako jedan dobar FIS na Zlatiboru, a onda u martu i na Staroj planini. Znači, mi smo krenuli da otvaramo ove centre ka FIS-u, ka velikim takmičenjima, pa vidjet ćemo dokle ćemo doći. Mislim da smo mi ovde bili dobri organizatori, za ostalo vidjet ćemo, snimit ćemo, pa će gledalci videti. Nevena, prvo, kakva je staza? Staza je super, stvarno. Ja sam se inače oduševila jer sam prvi put tu. Super su sredili, dosta je tvrda, sve je bilo super. Dakle, ski centar Iver u poređenju sa svetskim skijaškim centrima na kojima si ti takmičila. Da, pa kao što je već naš predsednik, to jest, ili ne znam tačno ko je malo pre rekao da bi tu već mogao biti svetski kup, mislim da prvenstveno ovakva jedna staza može svakako da prođe kao jedan Evropa kup. Prije svega kao možda mali uvod za neko iskustvo. Naravno, ja bi najviše želala da se kod nas održava tako neko veliko takmičenje. U odnosu na ostale centrove, vrlo je lepo osmišljen centar i tu iza je jako lepo. I mislim da bi... Ne samo za takmičarsko skijanje. Ne samo za takmičarsko, zato to i kažem, na vrhu je baš lepo, danas pogotovo jer je bilo sunce pa onako snijeg caklio, sve prostrano, široko. I mislim da je to super ideja da se poveže sa drugom stranom, jer mislim da bi se još više omasovilo to sve. A pored i turističkog skijanja, mislim da bi bilo super da timovi dolaze ovde na treninge, jer je staza idealna za tako nešto. Dužina je idealna, tako da možemo puno da uradimo za ne puno vremena, jer obično na svim ovim većim centrima su velike gužve i to se onako oduži, tako da je ovde baš sve super onako kako treba da bude. Što se tvoje karijere tiče, ti si ušla među 100 najboljih u svetu, kakve su ambicije? Pa ja sam ove godine, moram da priznam, ja se uvek ne hvalim, ali stvarno puno uradila. Na generalnoj listi Evropa kupa sam u slalomu 29. na svetu, a u veleslalomu 26. Prvih 30, kao što ste vi rekli, je fora, ali to su sve najbolje devojke sveta. Takođe sam se i na svetskoj rang listi popravila, tako da je moj cilj da iz godine u godinu se poboljšavam i da na kraju završim u top 30, naravno. I prvenstveno želela bih još to da kažem, jedva čekam Soči, sledeće olimpijske igre i za to se spremam i nadam se dobrom rezultatu. Da je nova srpska skijaška priča ozbiljna, da traži dosta vremena i puno rada, znaju svi u Skijaškom savezu. Skijališta su dovedene u odlično stanje, vidi se to na Iveru u Mokroj Gori, koji posle 5 godina ulaganja izgleda kao razrednica iz Švajcarskih Alpa. Klubovi su mobilisani da rade još efikasnije, a međunarodno takmičenje na Iveru poslužit će kao organizacioni test za još veća takmičenja kao što su evropski i svetski kup.